pomoći Bogu, braću i sestra, nalazimo se ispred zgrade predsjedništva gde je još dan, dva, najviše tri, predsjednik Toma Nikolić ili Toma Diploma. Ovde vidimo da su u toku neki protesti. Jedan od zahteva kaže: predsjedniče, Srbija te moli. A gore piše, da pogledamo šta tačno kaže, Nikolić da poništi izbore, skupština da poništi izborni zakon. Stani. U parku imamo par ove građana koji su tu već četvrti, peti dan, koji protestuju. Tu su 24 sata dnevno, ali ono što je bitno, znači, to je da je za sutra mnogo organizacija, mnogo, ne znam, stranaka, svako, svi živi su pozvali na neki opšte narodni bunt koji treba da počne u 10 časova ujutru, tačno iza mojih leđa, tačnije kod zgrade skupštine ili parlamenta, koji sve jeste sem parlament. Ono što vidite iza mene je postala obična javna kuća, ali bukvalno javna kuća, i to partokratija. U Srbiji nema demokratije, u Srbiji vlada partokratija. I to na jedan najgori, najniži nivo od kako postoji, nazovimo, demokratiju u Srbiji. Imamo vladavinu jedne stranke, trenutno, to je SNS, i vladavinu, znači, poslovođa Brisela. Niti imamo predsednika, niti imamo premijera, niti u Srbiji od 2000-te postoji vlast srpska ili prosrpska ili narodna. Postoje poslovođe. Svaki izbori se ovde 2000-te godine svode na to da biraju poslovođe Briselu. Nikako sluge naroda. Za sutra, kao što sam rekao, mnoge organizacije, mnogi pozivaju da se dođe od 10 ujutru, ali ja vas pozivam sve, znači, ali bukvalno sve. Vidjet ćete par momaka, znači, sa ovim majicama. Ono što ja želim sutra da uradim, znači, jeste konkretno da se okupimo u što većem broju. U što većem broju, i da pokušamo da našim telima mirno, bez ikakvih, znači, incidenata, odmah naglašavam, ne želimo krvoproliće. Srpsku krv prolivaju već decenijama. Svi. Ne pozivam ni na kakvo krvoproliće, ni na kakvo nasilje. Pozivam na jednu mirnu akciju. Znači, ne ono, dođite, prošetajte, mi ćemo da se izviždimo. Ako nas bude izašlo dovoljno. Znači, sada se ne obraćam ni Nikoliću, ni, kako se zove, Pedra? Aha, Vučić, da. Vučić. Niti bilo kome od njih. Obraćam se, braćo moje, isključivo vama. Ako vam je dostalo povluka, ako vam je dosta pljačke, ako vam je dosta da se sirotinji za 10.000 dinara seče struja, a milionerima ne. Ako vam je dosta da se karećima opraštaju 6-7 miliona dugova, a vas zbog 1.000 ili 2.000 dinara dolaze vam privatni izvršitelji, ne sudski. Srbija se privatizuje, mi nemamo više sudsku vlast, mi nemamo ništa. 50.000 naoružanih Albanaca, trenutno nazovimo ih Šiptara, a naša vojska broji 3.500 ljudi. Ako se zaista malo ne zamislite, ako ne stavite prst na čelo, ako ne izađete sutra u što većem broju, da na jedan miran način pokažete vaš protest protiv celokupne situacije u Srbiji, koja je grozna. Ja sad mogu da vam pričam kakva je, ali vi svi to znate bolje od mene. Pozivam vas na jednu konkretnu akciju sutra od 10 ujutru ispred zgrade koja treba da bude Narodna skupština. Hajde da povratimo, ako ništa više, zrnce ponosa i obraza, da to sutra bude Narodna skupština, da se kao narod okupimo, mirno sednemo dole u jedan živi zid i pošaljemo im jasnu poruku. Vi niste naša vlast. Ponosan sam na svoju zemlju, ali se stidim oni koji ih trenutno vode. Ako delite isto mišljenje, ako želite da nešto promenite, ne zbog vas, već zbog vaše dece, sutra od 10 ujutru dođite, priključite se akciji blokade institucija na nenasilan način, ponavljam, nenasilan način. Čak i ako nas podignu, i ako nas uhapse, i ako nas privedu, bar ćete biti ponosni, bar ćete svom detetu i unuku moći da kažete da ste nešto pokušali. A ako nastavite da sedite u vašim kućama, da budete Facebook gerilci, neka vam je svima Bog na pomoći. Živela slobodna Srbija!